Te bra, ukrao sam Vuku vlog. Kvarc 313, mada verovatno već svi pratite te. Ukrali smo Vuku vlog, nećemo da mu kažu, nekak. Dario. Dario, ubaci nas u vlog. I ovaj deo sloboda. Ništa, ništa mu ne priča i ovaj deo isto, stavio vlog. Dobar dan, dobri ljudi, evo nas na Kališu, pored Zoološkog vrta, ovde odlično miriše, dakle standardno. Ovo su moji drugari, Kvarac Palac. Njih sam ubacio preko veze na ovu tekmu Koš za sreću, koju ćemo igrati poznati ljudi i ja. Ja ne smatram sebe poznatim, ali neko drugi smatra i to je dobar početak, brate, na putu do zvezde. Odmah na parkingu naleteli smo na Trikija koji vodi sa sobom ceo tim, brate, vodi profesionalnu opremu i sve. Brate, imam i pokretno ogledalo, vidiš za duragove, šta ti je? Ali nema levi dvokorak, brate. Nešto zanimljivo u vezi Trikija, ne gleda WhatsApp, znači ne može da se kupe majice, samo na sajtu. To je dokaz, stvar... brate, da nisam zavisan od telefona kod ti, majmune. Tako je, druga stvar, ne zna da vozi. E, ne zna levi dvokorak, ne zna da vozi. Jedino sad, pošto nisam kolima, brate, inače će biti zajebano. Tako, a? Pa dobro, evi ga, vadi se na to što nemaš kola, brate. Odrbi te spešu, samo... da voziš i Lamborghini. Samo trema, dribalo bi levom i bio bi brži. Evo nas ovde kod zvezdinih terena, Casa de Triki. Evo, to je to, brate. Daćemo ti posle našu kameru pa izvlogaj. Bože, evo za početak, brate, da se zna zašto nećemo ovde, zašto nema tribine, nema mesta burazeru. Nije usklađeno, što se kaže. Jo, šta ti mašeš tu kameru, brate? E, to volim da vidim, da devojke igraju košarku, to je super. Buć, pa da. Evo ga organizator burazer, gde si, brate? Evo, brate. Brate. Već se uveliko dešavate, brat. E, da, vi malo mi vlage, brate. E, da, vi malo mi vlage, brate. Sa distance. Što se ljubičanstveni, burazeru. Lakers, a, Lakers! To je to, brate, desi, Nino, burazeru. Vidi, namerno su dali ovu bez rukava da se vidi poljoprivredna ruka. Da se vidi rumunka, rumunka, brate. Ali dobro, ovo je već neki shading, vidi se da ne nosiš istu cujma nego je ono, menjanje. Da, da, kraće i duže, brate, menja. To je to. Evo, kao što sam rekao, brate, samo ozbiljni ortaci su, brate, u ljubičasti majicama, tako da, sportski je dan u našem paviljonu. Drago mi je ovaj, na ovom, brate, ovaj. Taka je situacija. Samo čisto da pojasnim. Svi nadali da smo ovog trenutka neprijatelji, evo. To je to, brate. Sudbina je tako tela. Rivalitet traje već danima, brate, onako prikriveni, zato što svi pričaju da sam došao da mu uzmem dvostruku MVP titulu. Znači, morati da je delimo. Ovoga puta ću da mu pomognem da osvoji treću, zato što, brate, razumem, Donećemo je u prostorije kluba, tako da... To je to. Biće zajednički. Razume, razume. Zajedničkim snagama. Tako je. Ćemo da napucamo burazire s kofein, malo, a? Da, da. E, podeli moje ekipi, nemoj tvoje. Šta je ovo? Kofein, brate. Kaj, ananas, ananas. Može, ananas. Izvolite, braću. Misli taj bez kofeina, brate. Popio sam kafu sad malo pre. Drmi, brate. Nemoj da poludi da postane tasmanijski. Ma drmi još jednu. Da ne bude sama! Nino! Sama, brate. Sad ću moći još više. Možeš zakuca, brate, čuješ, brate. Kad popio je zakucao, sigurno. Ali jeksiru, brate. Ono polaganje s pipanjem obruča je pre toga. To se važi isto, brate. Vini, molim. To je kuc tehničko zakucavanje. Ništa, to je to. Još uvijek nije došla ekipa, ali, brate, ovi što su došli bit će treskavica od kofeina. Razume, razume. Aj, neki trik, brate. Idemo! Ja, da, ne sam se, nema dranja, brate, copyright. Ljudi, znate zašto je vreme? Vreme je da obučem majicu, brate, zašto sam jedini ovde go, brate, kao foliram se, razumeš, sad neko u publici kaže kao šta se ovaj folira. Pogledaj, oči su mi znojave, baš dosta. Uče za Vunjević, burazer, razume, not my favorite color, but my favorite name and the number. Vukova omiljena boja je karirana i zebrasta. A piće može, znaš što pričam. Vidiš, vidiš kako on dečko piše, Kvarc 313, a ti si, brate, neozbiljen, samo Vuk. Ti Vuk 1 samo, ti Vuk 1, šta ti? To je skraćenica, V1 je skraćenica, momci, momcije. V1shop.rs, poručite vaše... Prvi ti majice! Jesi, brate, moj! Ojega!
Ništa, ljubičasti, brate. Delimo se na klovnove i, brate, ove što znaju da igraju. Sad ćeš dobiti ljubičasti dres. A dobi ljubičasti, ja? Pa vidjet ćeš. Ako ne bude, onda je greška, brate. Kako je bilo? Funky. Uđija za manje, a? Funky stuff. Nemoj mi se umoriš, brate. Ne, moram malo. Moramo pressing da udarimo od početka, brate. Pušimo cigare. Sečkica mora pasti od početka, brate. Vidi ga, Nino, kakav je, pogled, brate. To mi koji pušimo cigare, ja, Teodosić i ostali ovi šampioni. Moramo prvo malo, nam treba više da upalimo. To jeste, na kurblu se pali, znači. Hvala te. Odužio si intervju, brate. Odužio si intervju. Pa malo, brate, vole da je piti. Po redu humanitarna utakmica, Koš za sreću, koje ove godine pomaže socijalno ugrožene višečlane porodice na našim prostorima. Podsećanje radi, počeli smo na Novom Beogradu, bilo je to fontana leto 2014. Mi smo se družili prošlog leta zbog koronavirusa, bila je to naša prva pauza. Idemo od ekipe ljubičastih, samo da vam kažem, organizatori su ovde naveštali sastave, navijali su za jednu stranu oči, gledo, vidjet ćete i po samim imenima. Dakle, ljubičasti sa brojem nula, glumac Stevan Fiale! Dvostruki MVP Koša za sreću, Nikola Jelić Mikri. Broj 5, nekadašnji svjetski prvak, 3x3 basket, Marko Dugašija Dugi. Vuk Vukašinović, YouTuber za kraj, broj 1. Zine Vuče. Dve jedinice. 3, Aleksandar Trifunović, Kurt. Bože, i krenula je još jedna utakmica, Koša za sreću, lopta kod žutih. Ajmo triki da vidimo šta znaš. Uš jasno što je, da vidimo gdje je. A, evo ga, e, sad su nadrljali. S ove strane, Vuki, evo ga drugi. Ajmo, Vuče. Pa ja u stvari ne treba da navijam za tebe. Svaka čast, majstore. Za malo, skače Ristić. Slobodan je Čelebić, evo ga triki. Now follow as we ride, motherfuck the rest, two of the best from the west side, and I can make it famous. Mikri, Ušo, Mikri, čuvaj se triki, evo i drugog, da vidimo. Evo, koga imamo na klupi, Škabo sedi na klupi, zašto gospodine ti sediš na klupi? Ja ne mogu da verujem. A izašao na Luki? A, dobro. Sasvim okej, brate, sasvim okej. Jesi snimio, brate, moje poene, jesi snimio moje bravure, jesi? Ouuu, namerio se. Znači, nisam se nešto pokazao, brate, ali sam se snimio. Če Bog da budem čale, ima čučeru i opcina, bit ću najjaču čale, s najvećim bicepsima. Moja djeca će sve deliti i biti jako fina, uvek dobar dan svima, poštovanje starijima. Klici igraju u parku na Medakovića dresi, ima štaju da će jednog dana biti kao Messi. Znači sport je mama, mora trening svakog dana, škola je jako važna, ali nije sve u ocenama. Poštujte roditelje i čuvajte švecu, red za djecu malu, da ide ti u baru i kad jedeš čokolad. Radu pola, daj svom drugaru, vidiš one klince tamo, e to su moja djeca, sve muškarčine i šveca, i zaljubiju na keca, a ja sam ponosni leća, i najluđi sam leća, ima tu sam od za treća, svako radi šta obeća, mora da se drži reč, i da poštuje se reč, da se brise u životu sve od sebe, svaki već, a daj poraz nije strašan, kad se koriguje greška, svako daj izađe jači, a neko cava da omekša. Za našeg brata Luka Starica, inače sjajnog producenta i repera sa...
Ja sam opušten liš, mene ne zanima problem, bolje da cirkamo to pivo nego da se izbožemo. Bolje lagani trip, šetica, vožnica, chill, pojačat sloma, rupa, trive, znam koliko su real. Izađem na ulicu, napravim deal i tako dalje, neko mrvi, neko mota, neko pali, neko šalje, neko gaj. I žive od toga, al sve do moga, jedni ispadnu cinkaroši, drugi za glave tvoza, znači vande. S ostalom braćom loza po loza peče, preduvan sam svako veče, svako treće noz me peče, kako neće. Neko kad neću, ali desi se da tjedove ko pesniče štekuje među pesnice. Da treznim se kad dođem gaj biladinske iz kesice na sto. Tada kezim se i smešam se i opušten sam pro. Gledam kaj sa prozora u kom sam poniko kao i obično. I odlično šor, bebe. Sovi i džini, roka mora bi. Gangsta shit, niggas can't see. Je vreme za garbage time da uđem ja. Neka je slavo, da vidimo. 92, 82. Čini mi se da se malo uplašila. Nema veze. Sve to sport. A, kakav faul ovdje. Ništa muče, ništa. Idemo Lino, Lino do... Triki, Triki! Triki! Apić i Kliša, lagano Apić. Bož za sreću! Vuk za tri save! Tri pojena, Vuka! Što i od nas se žutik očekujemo posle ovog napada i jedne trojke. Peša u bloku! Evo ga ljudi, neko je morao da pobedi, to smo bili mi. Mi krija, kao što smo najavili, brate, bilo je zajebano, za ostalo ćemo vidjeti. Imao sam sudiju, brate, koji nije htio da pobedimo, ali opet, brate, šutevima za 5 pojena. I za 3. To je to, brate. Sija kao zlato, a? Glavni asistent. Braćo! E, Vuče, svaka čast na pobedi, moram ti čestitam, brate. Srebro je u džepu, ali što bi se reklo, sija ko zlato. Ja ne znam da li sija ko zlato, mislim da ne, brate. E, nemoj da se grizem. Evo, bit će sljedeće godine zlato, obećavam, ako budeš igrao sa mnom, brate. Grubi, šta bi bilo da si pobedio, jebote, to bi bilo ludilo, brate. Radi cigare, godine. Svimite, Boško, može li jedan video sa vama, molim vas, od sat vremena. Naravno, može, nije problem. Mene je malo sramota što poznajem ovaj Vuka i što sam trenirao kod njega, zato što je on jedan mesar klasični. Evo te, znači, za malo da ubijem Nina, za malo da ubijem. Sad ćemo da nađemo Nina, sljedeći je Nino. Ti sa mnom? Ne, ja sam njemu skao, jel? Ljubite, brate, izvini. Jebo si mi kevo, znaš, a taj fotoaparat, ja ne znam. Izvini, brate, moj. Ništa, brate, zaposlit ćeš me kod tebe u klub kad budem batalio basket. Definitivno hoću, brate. Šta da radimo, ljubite, brate, izvini, molim. Ne, okej, brate, imamo kafu, proživni, brate. Momci, jesi vas dvojca iz istog tima, jeli? Ne. Plaćena reklama, sponta. Ovo su nas platili da... Kakvi ste, ljubi vas, brate, ovo je super, brate, Bošku nisam dao, brate, majcu i nosi ove Fush Lakers-e, brate. Strašno, brate, strašno. Može, parking na mene, brate, parking na mene. Ljudi, evo nas na kraju klipa, opet znate ovu ekipu Kvarac Palac, što nose mu ove V1 majce, brate. Ako ih niste do sada kupili, možete to raditi na V1 Shop.rs, zato što ih jako malo ima. Nemoj posle kao tražimo ovo ono, ove se kupuju u DM-u, ima ih još 5 komada, bukvalno od 100, tako da znate, čisto. Eto, bilo je super, sabraću utiske kada vidim videe i to mi je otprilike to, ljudi. Idemo nazad na more, zato što sam predugo u BG-u. Aj, čao, vidimo se tamo.